Evu Ras poznajemo prvenstveno kao glumicu, a paraćinskoj publici sinoć se predstavila kao spisateljica, promovišući svoj novi roman. Brojne Evine književne susrete organizovala je Radmila Kunčar. Suština Evinih književnih susreta je upravo tu, upravo ta, da ona sa vama progovori živu reč. I na takav način na koji ponekad se ja zbunim. Zbunim se, zašto se zbunim? Jer Eva krene, na primjer, o nekim epizodama gde se ja sad upitam, pa šta će sad Evi ova priča o majmunima? Ona je sada u čitavu priču o ovom romanu udenula tu priču majmunima. Međutim, kada Eva složi sve kockice, onda mi tačno se može vrlo jasno sagledati da ta priča je u direktnom kontekstu one glavne ideje i glavne misli koju je ona imala naum da nam kaže. A uvek ima vrlo dobar naum, izrežiran, šta hoće da nam kaže. Način na koji ona govori o svojim knjigama, osim iz njenog životnog i glumačkog iskustva, proističe iz potrebe da se ljudima obrati lično i da im saopšti svoje uvide i istine. Mi smo samo jedna karika u lancu življenja. I to isto, to u srpskoj literaturi skoro da ne možete naći, da neki pisac govori o današnjem vremenu. Jer je to kao ispod časti. Kao taj 20. vek gde smo mi živeli, gde smo se rodili i odakle smo prešli u ovaj milenijum. Sad je mnoge laži već počeo tad da prosipa. Sećate se ono kad su pričali da svaki narod ima vladare kakve zaslužuje. A ja celog života, a uskoro ću 70 godina da imam, vidim da se ti izbori lažiraju, da nikad nisu vladali oni za koje sam ja glasala i mogla sam i da ne glasam. Kako god sam ja glasala, dolazili su na vlast oni koji su dolazili. A sad u kolima su me sustigli mobilnim telefonom i nešto u Beogradu se raščulo da će Srbija da bankrotira kao država. I ja kažem, pa Anita, zašto vas to toliko uznemiruje? Pa šta će se nama dogoditi? Jel će nas vešati po Terazijama? Pa ja celog života živim u bankrotu, mislim. Da ono, nikad nemam za sve što mi treba. I moja literatura upravo o tome govori. Roman Eve Ras, Divlji jaganjci, izašao je u izdanju Narodne knjige, a brojni ljubitelji njene literature uskoro će moći da ga pozajme u gradskoj biblioteci.